Tako je, tako je, dobro ste rekli, ovaj, znali smo šta hoćemo, znali smo i analizirali smo, imali smo analizu ovaj, utakmice Pirota, to jest igrača i ekipe Pirota, i znali smo da je to jedna homogena, dobra ekipa, samo mislim da nemaju u nekim segmentima sreće. A prvo poluvreme apsolutno pripalo nama, drugo poluvreme je pripalo Pirotu i na neki način mislim da je ovo najiskreniji i najbolji rezultat za sve nas, mislim najbolji, najpošteniji na neki način. Što se tiče nas, mi smo nastavili niz onaj koji smo i zacrtali, mi nemamo poraza. Rekao sam vam, primili smo samo dva gola. Jednostavno tako da ekipa moja koju ja treniram, sigurno čvrsto čvrsto igra. Da, kao što sam rekao, i u najavi utakmice dolazi nam ekipa koja je ove godine, to jest ove polusezone, prvoplasirana, znači koja je takmičarski jako dobro orijentisana, zna šta hoće u svakom trenutku, znači tvrdo na rezultat, dosta iskusnih igrača, tako da očekivali smo ovako jako, jako tešku utakmicu. Ono što nije bilo dobro i što nije valjalo, to je naše prvo poluvreme, gde smo ušli onako kako ne treba, i pored sve priče i pokušaja da animiramo igrače i da im kažemo posle ova tri kola koje nisu za komentarisanje, znači da ih vratimo u život, međutim, eto, nažalost, nismo uspeli, psiha je čudo, znači onda na poluvremenu ajde, malo smo se i trgli, sve drugo smo imali dominaciju i posed i neke šanse, više situacije nego šanse. Međutim, eto, nažalost, nismo uspeli da damo gol, verovatno ga nismo ni zaslužili s obzirom na igru prvom poluvremenu.